Opuštena bleja. Ćao, ovde opet opuštena bleja i danas ću nešto da vam pokažem, nešto novo od Aikosa. Aikos je izbacio novi aparat, to je ovaj Lil Solid 2. To je njihov najnoviji proizvod vezano za konzumiranje HEETS cigara. Lil je njihov brand, nema veze, ne žele da ga reklamiraju kao Aikos, ali i dalje se vidi da se pravi kao Aikos. Šta je Lil i zašto Lil? Lil je aparat koji možete da kupite za 2000 dinara, mnogo jeftiniji od Aikos original aparata, ali ima mnogo bolje funkcije. Koje funkcije? To ćemo da vidimo u flyeru. Znači, taj novi aparat ima iste funkcije kao i Aikos aparati, zagrevanje, znači stavlja se manje štetnih sastojaka, bla bla bla, čisti se skoro pa isto kao Aikos, ali ima, ovo su njegove cigare, ali ja garantujem, pričao sam sa ljudima iz Aikosa, znači i normalni HEETS mogu da uđu. U principu isti su, samo su ovo različiti ukusi, da tako kažem, arome su drugačije, znači slobodno možete vaše HEETS cigarete u Lil da stavite. Znači Solid 2, šta je njegova velika prednost? On je tako napravljen da vi možete do 25 cigara da pušite bez da ga punite. Možete 3 cigare uzastopno jednu za drugom da pušite pre nego što morate da ohladite sam aparat i jedini manko, da tako kažem, jedina slabost je 5 minuta traje pušenje ili 14 dimova, što je kod Aikosa. Ima klip od mene, ja sam snimao koliko dugo može Aikos da se drži upaljenim dok se sam od sebe ne ugasi. Otprilike kod Aikosa je 6,5 do 7 minuta može da traje, ovde traje 5, to je malo manje, ali nebitno je. U principu ako pušite nećete dočekati ni tih 5 minuta, moje lično mišljenje. Tako da on ima izuzetno veliku prednost od svih Aikos aparata, da jednostavno sa jednim punjenjem vi možete da pušite 25 cigara, a plus i to da možete 3 za redom da pušite, što kod Aikosa je maksimalno 2 za redom da se puše. Pa hajde da ga otvorimo i da ga pogledamo. Tako. Pakovanje je onako, ko što treba, ko što se očekuje. Ups. I dalje stoji, znači, Aikos, da je Aikosov aparat. Aha. I evo aparat. Hajde prvo da pogledamo šta imamo ovde. Ovo je reklame, kako se koristi i tako dalje. Znači, da biste aktivirali uređaj iz režima hibernacije pre prvog korišćenja, pritisnite dugme u trajanju od 2 sekunde ili povežite punjač na uz bateriju. Dobro, će da uradimo. Šta dobijemo uz njega, šta je ovo? Aha, ovo je čistač, već vidim. Dobro. Ovo je USB kabel. O, hvala Bogu, prešli su na USB Type-C, znači nije više onaj Type-B, nego je Type-C, što je dobro, i sam punjač, klasičan
punjač da vidimo koliko puni, opa, 10 W na 2 ampera, ok, odlično, znači ovaj punjač je tako dobar da možda može i za telefone da se koristi, relativno težak. Ok, i sad da vidimo ili ima još nešto, nema ništa. Da, evo, aparat je dosta veći nego klasičan Aikos, što nije loša stvar, lepo se drži u ruci, nije loša stvar jer znamo da traje 25 puta punjenje, tako da pretpostavljam da velika baterija zauzima dosta mesta. Ovde je naravno, ovde se otvori, stavi se hic, puši se, izvadi se, stavi se poklopac, valjda da ne vozi prašina, a ovako se otvara. Znači ima magnet u sebi, odmah ga privuče. Ne znam koliko se daje sad videti, ali fora kod Lilija, kako god, je da više nema nož, nego ima iglicu. Ta iglica, rekli su mi, je zadužena da se čitav hic zagreje istom temperaturom, a sa druge strane su rešili slabost od Aikosovih aparata, a to je da puca nož prilikom čišćenja. Ok, da vidimo ovo je za čišćenje. Znači, kažu da ima dve strane. Prva strana je ova klasična gumica, kao što se da videti, kao kod hica da se skine skrama. I kad skinete skramu, onda imate malu četkicu sa kojom još očistite sve to. Ok, relativno solidna četkica. U principu malo što se tiče čišćenja, naravno treba koristiti, i tu imam klip, vaticu, čačkalicu i čist alkohol i time često očistiti sam aparat. Ono što je kod Lila dobra stvar, a inače lakiranje, koliko ja vidim, jeste dve stvari. Aikos aparati su 3.500–4.500 hiljade, koštaju da se kupe novi. Lili je 2000 dinara. Drastično niža cena. I druga stvar, Lili ima nešto što je imala prva serija Aikos aparata, a to je samo čišćenje. Samo čišćenje u smislu da se sam nož zagreje na više od 350 stepeni i da izgori sve što je unutra, da može lakše da se očisti. Kod Lilija to funkcioniše tako, ovo je dugme za upaliti i ugasiti, 8 puta se pritisne i kad pritisnite 8 puta boja se promeni u žuto i on krene svoj proces preteranog zagrejavanja, da tako kažem, da bi ispalio sve ostatke. Posle toga ostavite da se on ohladi i onda možete opušteno sa ovim čistačem da skinete sve i da očistite sve iz samog aparata. Pa dobro, hajde da probamo jednu cigaricu da vidimo kako to funkcioniše. Rekli su 2 sekundi da se drži. Dobro, držali smo malo više. Aha, dobro. Vibrira. Ok, sad se prvi put upalio. Sada uzmemo jedno pakovanje cigareta i da zapalimo, da vidimo kako funkcioniše to. Znači, uzet ću jednu klasičnu hic. Trebalo bi da ovo se otvori. Ajde. Aha, vibrira. I sad se on greje, isto fora kao kod hica, kad prekine da se
da svetli, može da se puši. Znači, Hitz traje 6 do 7 minuta, Lil kaže traje nekih 5 minuta. Ali to mi je nebitno, važno mi je samo kakav je ukus i kako u principu može on da, kakav ukus može da mi da. Evo ga, zavibrirao je, gotovo je, vidim puši se ovde pa da povučem jedan dim. Lepo, jak ukus, nije slabo. Aroma je tu, jedino što sad malo trebam da se naviknem da imam budžu u ruci, da nemam klasičan Ajkos koji je samo možda četvrtina ovoga. Ali nije strašno, lepo stoji u ruci, lepo se drži, mislim da je sasvim ok. Ima dobar ukus. Nemam zamerke, lep dizajn, stvarno je ok. Testirat ću ga jedno nedelju dana, pa ću da vam kažem koje su pozitivne, koje su negativne strane. Mislim da u ovom trenutku me najviše interesuje da li će stvarno da izdrži 25 cigara i pretpostavljam da ovde negde piše kako se gleda, kako se lepo sa sve slikama. Aha, evo razlike. Kad završim sa pušenjem, 3 puta okrenem cigaru levo desno i izvučem patronu Hitza napolje. Što naravno kod Ajkosa ne može, jer ima nož, da ne bismo povredili nož, on se vadi ovako, logično. Ima sad iglicu i to je to. Evo je ovde sve lepo objašnjeno. Sjajno. Sjajno. Evo ovako, LED indikator će dobro zatrepeti crvenom. Aha, može i da se resetuje. Odlično. Lepo sve objašnjeno. Pun dim, lep dim. Sasvim ok. Koliko je minuta prošlo? Sigurno 2,5 minuta i dalje ima lep dim. Fin je ovako uređaj. Relativno je težak, rekao bi da je negde oko 100 grama, mada mislim da piše negde. 99 grama je težak. Zeznuo sam se za 1 gram. Praktičan, zbog svojih dimenzija, zgodan za držanje u ruci i u džepu. Pa dobro, jeste. Odličan je. Odličan je. Ovo je kojim 5. i 6. dim i dalje je pun ukus. Odličan. Hajde vidimo da ga ugasimo. Hop, ugasio se. Znači, sada uzem i okrenem 2-3 puta. I to je to. Izašlo je. Hajde da vidimo šta se unutra dešava. Pa i ništa. Nema ništa. Ovdje ima deo ukoliko ostane ostatak, što kod onog Ajkosa nije moglo, ovo je otvoreno, ako se da videti. Ovdje mogu lepo četkicom da očistim. Hajde jednom da ga, ne znam koliko je vreo. Mislim da je još vreo. Neću ga sad dirati, a u svakom slučaju mislim da je ok. Znači, lep, fin aparat, zajedno sa paklom u džep i nema problema. 25 cigara, to mu je prednost, najveća mu je to prednost i 3 cigare za redom mogu da pušim pre nego što moram da sačekam 5 minuta da se ohladi sam aparat. Aparat se dok sam pušio uopšte nije grejao,
tako da je to sasvim solidno. To je to, toliko od mene za ovaj put. Čujemo, vidimo se, čao, čao!